Da, ovde ja u ruci imam knjigu Crni hrast. Mi smo govorili o ovoj knjizi u samom momentu kada se pojavila, ali sve više se u Beogradu priča o ovom štivu. Dušan Bulica nama u studiju emisije za Beograd, pa da čujemo kakvi su utisci sa promocije beogradske i šta kažu beograđani. Dobrodošao. Pa, utisci su da ima manje trema nego ovde. Jel da? Sad ima manje trema nego što sam imao juče. A pa dobro, da. Pa došla je neka publika, naravno došli su ljudi koji me znaju, ali tako došli su neki stariji parovi, malo sam se iznenadio. Pošto je knjiga namenjena mahom mlađoj publici. Ali dobro, ti stariji parovi se možda sećaju onog Beograda o kome ti pričaš. Pa verovatno zbog toga ili su počeo sam, malo sam se aktivirao da promovišem svoju knjigu, pošto dugo nisam bio tu. Ide lepo prodati oko pola tiraža, što je bez reklame stvarno super. Da, da. Pričao si na, postojala dakle jedna, hajde da kažemo, interna verzija i nešto manjeg obima same knjige i tada si govorio o tome da kada si nudio svoj rukopis, nisu postojali baš blagonakloni izdavači zbog toga što nisu znali te kom žanru pripada. Jeste, koje publici se obraća. Vole više neku klasičnu književnost, da ne kažem ozbiljnu, ne kažem da je ovo neozbiljno. A baš sam juče pričao o tome na promociji. Mislim da jedini način da se mladi ljudi nagovore da ponovo čitaju i da bace one tablete iz ruku i sve one gluposti je preko ovakvih knjiga. Znači, knjiga koja ima malo više mašte, koje su pisane opuštenim tonom, pa onda mogu da pređe neko ozbiljnije štivo, naravno. Da. Jel postoji situacija u životu kada ti mašta baš ne donese mnogo toga dobrog? Naravno. Da, dobro, ali svakako, dakle, kako kažu, sve ima svoju bolje. Pa tom liku u toj knjizi mašta ne donese baš svega dobrog, jer nonstop ima neke malo čudnije snove. Da, da. Opterećujuće. I to je u stvari, hajde da kažemo, negde tvoj lik, jel? Ti pričaš o sebi, ali... Pa mislim da u tom liku mogu da se prepoznaju, i to sam juče pričao, pa sad da ponovim. Moramo, neko nije bio na promociji. Mogu da se prepoznaju svi koji su rasli 80-ih, ne u Beogradu, nego u Jugoslaviji. Imam neke kolege s kojima radim u Sloveniji, pa su čitali, pa im je to vrlo sve onako blisko. Dobro, moj glavni junak ima neki opsesivno-kompulsivni poremećaj, ali svi smo kuklinci ili ono sabirali brojeve na stranicama. Znaš, ono kad kažeš sebi, ako sad bude tri crne, a tri bele na zebri, onda će sve da bude okej, tako nekih gluposti. Ali da, prepoznaće se svi koji su moja generacija i u stvari svi koji su dali pionirsku zakletvu, brate. Posle toga je to već nešto drugo. I kada čitamo o tom Beogradu i kada se sećamo detinjstva, nekako nam sve izgleda lepo, zaboravili smo sve te dečije muke i dečije bolesti. Misliš li da je to zapravo situacija, dakle, da sve unazad nam izgleda lepše i nekako obojenije? Baš sam, pitao me neko, pora u tome što svi koji se sećaju života do 12. godine, svi imaju to kao najlepši period. A mi pojma nemamo kako je bilo našim roditeljima. Da li su stvari sastavili kraj sa krajem, da li se ćutalo kod kuće, da li je plata tolika koliko jeste, od koga pozajmljuju pare. Ali to je, zato sam i pisao o tom periodu. To je period kad nisi kao svestan si sebe, ali nisi svestan sveta koji te okružuje, nisi svestan zaista kakvi su ljudi. I zato, malo pre sam i pitala za izdavače koji nisu hteli i nisu znali. To počinje kao dečja knjiga, to je bila moja metafora. Znači, prvih 100 strana je kao prvih 100 strana mog života. Sve je super, do 12. godine sve je odlično. I onda odjednom taj ceo svet koji si u stvari ti izmašto, koji ne postoji stvarno, nego si ga ti sebi stvorio, počinje da se ruši. Ja sam to napravio neku kao horor priču. Mada i ono što nam se desilo 90-ih jeste horor priča. Samo to nema toliko veze sa time. To je više onako naslućuje šta će da se desi. Ali to je bila moja poruka. Onda je to mnogim izdavačima, 7 izdavača me odbilo i zahvalan sam Porta Libris. Uvek sa istim, vrlo sličnim odgovorom. Ne izdajemo takve knjige, ko će ovo da čita, pa kom žanru ovo pripada. Čak su mi neki urednici govorili da ne mogu da se mešaju žanrovi. Ja sam im onda upravo pričao o tome ko su mi bili uzori dok sam to pisao, kao Stephen King ili Dan Simmons, koji non stop mešaju od horora preko dečije knjige do naučne fantastike i ne znam nija čega. I na kraju sam našao izdavača i drago mi je. Sad ću da pišem dalje. A kako to tumačiš? Dakle, je li to možda strah da se izda neka knjiga koja je drugačija ili da se iskoči iz klišeja ili iz neke zone komfora? Pa ja mislim, ja ne želim nikoga da vređam, ali mislim da su inače velike izdavačke kuće kod nas u stvari fabrike knjiga. To se sad više gleda. To košta toliko da se napiše, da se odštampa i mogli bi da se proda otprilike toliko i to će da kupi ova i ova i ova ciljna grupa i to je to. I mislim da će to da unazadi i književnost i umetnost, zato što se sve gleda tako tržišno. Ne kažem da je ovo što sam ja napisao isplativo, daleko od toga. Ali si pisao iz srca i veruješ u to. Da, da, da. I drago mi je što postoje tako te pukotinice, mislim na ta manje izdavačke kuće koje imaju dovoljno hrabrosti da tako nešto izdaju. Da. Kažeš i nadalje ćeš da pišeš, a pišeš li scenarije, šta se dešava na tom planu? Ne, trenutno pišem, evo pričam svima, pišem dečije bajke u stihu. Ne znam zašto i ne znam kako.
prosto mi je palo na pamet jedan dan i završavam prvu knjigu. Mislim inače da nema dovoljno stvari za decu, onih starinskih, koji će, kažem to, da nateraju decu da bace tablete iz ruku, da im roditelji uzmu mobilne telefone, da ih puste da malo maštaju, crtaju, da razvijaju malo moždane vijuge. Kaže mi, misliš da iako postoji to dete u tebi bez kog ne bi mogao da stvaraš, da. Misliš da sada stojiš nekako čvrsto na svojim nogama i da ne, neke mislim, životne postulate znaš? Pa mislim da ih znam, ali ih još uvijek ne prihvatam i još uvijek ne prihvatam kakvi su ljudi zaista, ali dobro, vremenom je to. Imam tu jedan citat, mislim da je Danilo Kiši rekao da detinjstvo prestaje u momentu kad shvatimo da smo smrtni. A ja mislim da detinjstvo prestaje u momentu kad shvatimo da zlo postoji. To je kao malo razlika i o tome u suštini da, ta knjiga. Da, malo, da. Onda sa rezervom sve radimo. Hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Samo mi kaži za sam kraj razgovora, u svim knjižarama može pa, da se nađe... Pa u svim bolje opremljenim ima u Delfima i ima u knjižari Portalibris na dnu Skadarlije, to je Skadarske ulice, tamo može da se nađe i naravno na svim online knjižarama. Hoćeš putovati po gradovima ovde negde šire? Naputovao sam se sad u posljednje vreme, radim za RTS jednu emisiju i pratimo Aca Stanović, čuveni naš sportski komentator i ja iza kamere. Pratimo živote naših olimpijaca koji se spremaju za odlazak u Rio i mogu kažem da Aca dobio dosta batina, primio mnogo lopti u glavu, probaj da uradi sve što ti super ljudi rade. Kad kažem super ljudi, mislim kao supermeni, a i ovako su, su super ljudi. I to bi sredino Milo trebalo krenuti na RTS-u, mi će bude zanimljivo i onda mi se sad malo ne putuje više. Da, malo ćeš da se odmoriš. Hvala puno, čitamo tvoju knjigu, preporučujemo toplo gledalcima i družimo se u narednim danima. Hvala puno tebi.